Dobro veče, poštovani gledalci. Magazin In, kanal televizije Pink i ove subote u prazničnom raspoloženju. Već vidite što si tako tužan, Adile, na početku emisije. Posla si tate, jesi srećen? Najsrećnije. Da, koliko ima bebica? Pa ja to imam malo, ja to od mesec dana. Pa super. E, slušaj sad, to su mi prijatelji emisije, važi? Slušaj. Slušaj, pažljivo. Prijatelji emisije. Immunitea za jačanje vašeg imunosistema, Alta Moda boje za kosu italijanskog proizvođača Alfa Parf i Fitosept kompanije Actavis koja brine o vašem grlu. E ovako, večerašnja emisija. San, kažu svake žene u Srbiji, je da njen partner odlično kuva. Pod uslovom da to ne utiče na njenu liniju. E se slažeš, Adile? Slažem. Sve se slažeš? Ti da. Petar Gajić i večera sa nama. Jedan veliki aplauz za prvog kuvara Srbije. I naravno, Adil. Morate da mi kažete, romantični ljubavni doručak. S tim počinjemo ovu divnu emisiju. Tako je. Da. Šta ćete da pravite? Pa evo, mogu ja, kolega? Naravno, izvolite. Ajde, molim te. Napravit ćemo jedan lagani sandvič od belog dresinga, jer tako? Amazing dressing. Amazing. Yes, beautiful. I bit će naravno tu malo i povrće, malo tikvica, malo žargarepe, malo kupusa. Tako da, da ću reći mom kolegi. Da, a ti ćeš tu asistirati? Naravno. Da, inače bi to radila neka žena u suprotnom. Dobro, dobro. Tema večerašnje emisije. Šta će nas učiniti boljim, lepšim, pametnijim, a može i erotičnijim? Se slažeš? Složi se. Dobro, slaži se. U ovoj novoj 2014. godini. Da, da, da. Dobro, romantičan doručak zvuči kao dobar početak. A sada da predstavim goste. Može, može. Tebe sam predstavila već. Dobro veče. Kako ste? Hvala. Hvala, dobro. E, nijedan uspeh ne dolazi bez upornog rada, truda, prevazilaženja sopstvenih granica. Snežana Đurišić. Hvala. Hvala. Prava mudrost, kažu, dolazi sa godinama, vremenom i iskustvom. Gospodin Veselin Šljivančanin u magazinu Inim. Dobro veče. Junakinje njenih romana uvek se trude da budu i lepše, i bolje, i pametnije, i erotičnije. Vesna Dedić večeras sa nama. U svojim ulogama često je glumio ne baš tako bistre umove. Ju, Đoša, ja ovo nisam pisala. I zasmejavao nas do suza. Đoša večeras sa nama. Hvala, hvala. Au, ovo ja nisam majke. A ovo dopa, otprilike i tako. Otprilike i tako, pa da, dobro. Nisam nešto bistru u mojoj klubi u svojoj karijeri, a na televiziji. Bićeš večeras. Na primjer. Na primjer. E, moram sad da kažem, Adile, ima ona jedna tvoja pesma, kako kaže? I kolači sitni su u novoj godini hitni i bitni. Aha. Tako ide, kako ide? Pa, hitno, da. Da, postoji pesma u kojoj se spominje hitno, ali kolači se ne spominju. E, ja sam ih dodala. Tako da, ovo su kolači za vas. Moći ćete da probate tamo negde krajem emisije. Balkan Cakes večeras je pripremio za moje goste, a i za vas. I ste spremni, možemo da se družimo. I vas, naravno, pozivam da servirate sebi svoje omiljene kolače, skuvate kafu i da uživate sa nama. Vidimo se za koji minut. Dakle, vi gledate još jedno praznično decembarsko izdanje emisije Magazin In. Tema, šta će nas učiniti boljim, pametnijim, lepšim, erotičnijim u 2014. godini. Ovo sam dodala, ovo sam dodala. Ovo sam dodala. Sa nama Adil i Petar Gajić koji kuvaju prvi romantični doručak. Adile, kako ide sad ove novih reklama? Sjajno, za sada je... Za sada više crtaš nego što kuvaš. Šta to znači, Petra? Ovo ćemo na kraju emisije, ja vas molim, ovo ćemo na kraju. Da ne otkrivaš sada kulinarsko umeće. Tako je, tako je. Dobro, dobro. E, Vesna, da krenemo od tebe. Ajde. Ajde. Šta nas može učiniti boljom, pametnijom, lepšom u očima drugih? Ne samo okoline, već i najbližih. A nikako da shvatimo, bre, to u ovoj 2013. A možda ukapiramo u novoj godini. Kratki odgovor je ništa. A detaljni... Što se smeješ, Snežana? Istina. A detaljni odgovor, onog trenutka kada prestanemo da se trudimo, da u očima drugih ispadnemo pametniji, lepšiji, mudriji i srećniji nego što istinski jesmo, onda ćemo biti i pametniji, srećniji, lepšiji. Đoša se zamislio. Apsolutno. Ti se slaži, Đoša? Apsolutno se slaži. Se ne ješ što je malo pomoći. Ne, te ženim ako treba. Važi isto pitanje za ne. A možda odgovor, jesi spreman? Slažem se. Slažeš se. Da. Dobro. Tako da Vesna misli da je... Vi mudro ćutite.
Svi su to pametni ljudi, oni znaju, svak ima svoje šta bi bilo. Pametni ženi i muškarci, da, da, da. Ne, Vesna je dobro rekla da kad manje, nije ništa, nego kad manje mislimo drugim i radimo ono što treba i slušamo malo i druge šta oni misle i poštujemo se između sebe više i manje jedni druge mrzimo, onda će biti sve bolje i ljepše. Sve bolje i bolje, da. I više osmijeha, to je najvažnije. A, zato ćemo se mi danas lepo zabavljati ovdje u ovoj emisiji. E, moram sad ovako da vam kažem, medijski stručnjaci kažu, a i mi to negde pouzdano znamo, da slavne ličnosti zaista treba da budu uzori onima koji ih gledaju. Đošo, od tebe ću krenuti. Uf. Kakav si uzor? Ovo, gledaj, pazi sad, krupan kadar, pogledaj se. Kakav si uzor? Nikakav. Ova kamera, Đošo, četvorka. Što je Đošo nikakav? Nikakav. Da pogledaš neke školske drugarice, kao što je, neću da govorim od godište, pošto pričam, kao što je Lekiš, kao što je... Ne govorim o godište, da kažem, dobro. Ali koje su moje godište, koje izgledaju kada su mlađi 20 godina, stvarno... Nije sve u lepoti, Đošo? Pa nije, ali da skinem jedno 30 kila, pa da može. Onda bi bio izgužvan. Ne, bre! A mogu ja da kažem umjesto njega? Ajde, pa će onda Veselina. On je savršen uzor za veliki deo Srbije i klinci koji ovo gledaju. Odrastao u jednom malom mestu, radio u jednom malom mestu. Pošteno. U malom pozorištu. Verovao u svoju sreću i desi mu se ta sreća i onda pokaže sav svoj raskošni talenat i postane mega zvezda. Đošo, ima Vesna žiro račun za ovaj PR. Ne mi platiš! Nisam znao da sam dotle došao. Ali jeste tako. Gospodine Veseline, zašto ste vi dobar uzor sada muškarcima, odnosno mladićima i devojkama, pre svega mladićima koji vas gledaju? Evo, vaš, kada i kako ste lepi? Lepo, hvala. Zgodan, evo, pogled, eto. Baš sam lepo. Šarmantan. Pa, ja nisam razmišljao ovako da sam uzor, ali ako sam uzor, onda mislim da je to prvenstveno radi... Srećući se sa mladim ljudima širom Srbije i gdje se ja krećem, gdje sad smijem, trenutno se krećem, jer kažu još ne smijem. Onda je iskrenost i što volim sve ljude. Podjednako. Ne pravite razliku? Pa ne pravim. Ja kad mi je od neprijatelja, mogu da napravim prijatelja. Ako on ima, ima išta dobro oko sebe. I ako vjeruje ono što treba da vjeruje, tako. Jednu večer, bilo je to, ja mislim, u Novoj Varoši, jedan gospodin, ili ne, u Topoli, neću da slažem. Kaže, ništa u Srbiji, po njemu ništa ne volje u Srbiji, on je još neki profesor, doktor nauke, kada nije bilo... Kritikuje sve po Srbiji, da. Ma sve, i šta kaže? Rekao, čoveče, nije tako baš, vidiš koliko smo mi dali dobrih ljudi iz Srbiji, Nikolu Teslu i Pupina i... I Đošu. Evo sad, pa i Đošu i Vesnu i... I Snežanu. Sluzima dobroga, samo zavisi kad mi naše cijenimo. Ako mi sami sebe ne cijenimo, onda neće cijeniti ni drugi. Neće nas voljati, neće nas poštovati. Slažem se. Sve, mogu da se upetimo posao? Možeš, izvini, samo da vidim što ovi lupkaju. Da si seckala nekad papriku, Sanja znala bi šta pucka. Da ovo mora ovako. Ali zato si ti tu, Adile, da mi naseckaš papriku. Hoću. Kad sam seckao, mislim. Dobro, izvini se. E, ja kad sam istraživala neke stvari, istorijske spise za ovaj roman koji sam sad pisala, sam pronašla da su srpski oficiri nosili brkove sve do početka Prvog svjetskog rata. A onda su svi pravi džentlmeni koji su krenuli na Solunskoj fronti dalje prihvatili modu i obrijali brkove. I Petar Karađorđević je bio protiv toga, ali moda je bila da se briju brkovi. Što ste vi ostavili brkove? Ja sam to ispričao odavno kao... Ajde. Kad sam još bio u osnovnoj školi, najviše sam zavolio lik našeg legendarnog junaka i heroja sa Sutjeske, Save Kovačevića. Čovjek je bio sa brkovima, između onih planina i ostalo. I nekako učio sam da je on spasio, vodila je njegova jedinica toliko ranjenika, prenosila kroz ta bespuća i sve ostalo. I on nam je bio uzor u tom smislu, da. Pa mislim, kao lik i kao pojava, bio mi je zaista drag i danas mi je drag i o njemu sam čuo sve najbolje. Nikad nisam čuo nikog, nijednog čovjeka do sada loše nešto priča o tom junaku koji je na čelu svoje jedinice izgubio život i rekao da i proveo ranjenike da je preko Sutjeske. Svaka čast. E. Sad moram da vas pitam nešto za žene. Kako bre? Ne znam, ti se smrko pored Vesne. Ma nisam, nego slušam pitanje. Nego nešto, o, si gladan. Pažno, ličim li ja na gladnog čoveka? Ne ličiš. Ajde, pogledaj. Ne, ja li. Pa ne, da ubrzam ovaj sandvič, Adil kasni, zato. Nemoj, Adil, polako, ti samo tako da ukusno. Za mene ne brini. A, ne brinem, dobro. Adile, slušaj ti ovo pitanje dok seckaš, ili možeš da se koncentrišaš? Evo, pokušat ću dve radnje. Pokušaj, molite. Da li će žena biti srećnija kada joj kažete mnogo mi značiš,
ti si mi najveći oslonac u životu ili imaš najlepše noge koje sam ikada video? Adile! Pa ja mislim da pre svega ne treba ženu lagati. Mislim, ovo su noge. Tako da, ovo... Ko je? Ko je? Tako da, ovo za oslonac, ja mislim da je to realno. A ovo za noge? Pa ovo za noge zavisi kakav ti je žena. Ali u suštini, šalim se, naravno da prija svaki komplement ženi, devojci, kako god, ali mislim da su žene uvek pre svega oslonac. A tvoja bi u kom slučaju bila srećnija? Pa moja bi bila srećnija u oba slučaja, ali naravno da je Ana moj oslonac. Ana, dobro. Gospodine Slivančanin Đoše, isto. Ajde, muškarci. Šta vi mislite? U kojem slučaju će žena biti srećnija? Pa to najbolje bi žene znale kad su najsrećnije. Ja lično mislim da je ovo, eto, možda prvo, iako mi nekad muškarci, kad se krećemo, iako smo bili mlađi, bar ja, onda uvijek ženu gledaš prvo od nogu, pa onda najviše gleda. Tačno. Tako je bilo, ali eto, ja mislim da je to prvo možda da... Ne, vi biste sve htjeli da kažete, ne, ja bih drugo, ali mojim godinama je primjerenije prvo. Ne, ja sam rekao, sam bio mlad, mi muškarci uvijek onda gledamo ono kao... Nije valjda sad kao vojnik u penziji ne gledati lepe žene? Pa kako? Od nogu. Pa kako da gledam sve lepe žene i svakog lepog čovjeka? Mnogo ih je, to mi je dobro. Đošo, imaš komentar? Po konkretno što se tiče moje žene, ja to rešavalo jednostavno dva put po 200 evra. Za jednu i drugu nogu i 500 ovako za kompletano ugođe i 100 da bude iljadarka. I ona srećna? Wow, kao... Stvarno? Majmunčili. Dobro. E sad još da mi kažete koliko je tačna teza između ostalog junakinja Vesnine knjige da vojska činovi i ljubav, sve mu to dođe na isto, nikad ti nije dosta. Ne razumem. Pitaj Vesnu, ona je to napisala. Da li je muškarcima ičega na ovome svetu u nekom momentu života dosta? Da kaže imam i dovoljno ljubavi, i žena, i para, i moći, i uloga. Nije dosta. To te pita voditeljka. Pa mitke je to Bora Stanković lepo napisao. Nikad dosta. Nikad dosta. Ostare još se ne naceliva, još se ne nagleda, još... To je Bora Stanković. A Mitke imao i gatovi, puške, sablje, koju ne pogledaja samo njene kose, nije zamrsi i usta celivaja, a još mu se ljubi i još mu se kose mrse. Ja, pa što to ne reci, to ide tamo u granu, dobre. Pa sad to je što to je drugi format. Ona je pitala bi ga na deci, izvinter vam dobro. Izvinter vam dobro večeras, da. Nikad vama nije dosta čega. Uvek, Đoše rekao, ne samo me, ja mislim muškarcima, ljubavi, lepih žena i toga. Jer naravno i pjesmi su pjevali, pa kada je pjesma, kako je ove lice kad se smije, kad je taj pjesnik opjevao, kada je ko planinu mjesec kad ogrije. Ne mislite kako je to lepo rečeno. Šta vam žene kažu na knjiženim večerima? Kakve vam komplimente daju gospodin Šivančević? Ima više žena, sigurno sam. Pa uvek bude mnogo više žena nego muškaraca, ali one jaše su žene čak i hrabrije i mnogo bolje i ljubaznije i vole. I mene je milo što kaže da čitaju moje knjige i da se dive tome i da vide kroz kakve sve teškoće čovjek može da prođe da izdrži sve. Čekaj, da vam dođe neka da je popišete knjigu, to je lepo, da vam zabrti ruka. Pa nemoj tako. Jer napišete malo lepšu posvetu. Ono neko i napiše mi telefon da mi se javi. Viš ti supruga. Ne znaš ništa. A ja branim. A ona brani zbog supruge. Pa dobro. Ili se javite posle, gospodine Šljivanče. Uveć, kako ja se god javi, ja se javim. I šta dalje bude? Koji se god javi, ja se javim. Ja se zahvalim. Pa ne mogu ja njoj da znam telefon, nego ja napišem na knjizi. Ona se javi, čuje i supruga kad se javi. I šta vam kaže? Pa lepo, kada je pročitala knjigu, dade mi komentare. Milo mi je kad kaže da je lepa knjiga. Ima neku novu ideju pa da se vidimo na kafi. Pa to, sigurno, pa to. Da li ćete pisati drugi deo? Drugi deo, pa jasno. Tebi Đošo komplimente kakve daju? Šta sad nisam za... Kakve ti komplimente daju ove devojke što gledaju tvoje predstave i show programe? Pa, zavisi, posle predstava u pozorištu... Si zamucno, Đošo. Ne mogu da verujem. Pa ti znaš i ovo da radiš, reko znam. Pošto su na televiziji uglavnom navikli onako ovo iz najave što si ti rekla. Aha, ovo. Dobro. Kod ovog Popovića? Da, kod... Pa to je zbog Popovića, si im rekao? Pa sve zbog Popovića. Zbog Popovića, ništa zbog tebe, jasno. Adile, koje komplimente ti žene daju? Završi li taj sandvič, čoveče? Mi smo sad u fazi nečeg jako važnog. Volio sam. Da li neku šniclu od odgoj da bude... Znate onu staru poslovicu, ne diraj čovjeka s nožem u ruci. I opa ti si šao. Šta mi se, evo zaista ostalo je još maksimum pola sata. Ma si vremena...
Petivočki u nacionalni, lešio si se pojaviš u nacionalnom dnevniku. Ne, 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 ostalo je stvarno jako malo. Dobro, reci mi samo dok to radiš, koji ti komplimente žene daju koji te vide? Evo sad je ta tema. Ajde. Bez šale, uglavnom hvale moje pesme. Samo pesme? Sviđim se. Pa da, da. Dobar si frajer. Tako neke uobičajene stvari. Šali se. Šali se. Uglavnom, da, zaista, uglavnom samo eto, moje stihove, uglavnom hvale. Hvale, da. Možemo li da probamo to čudo? Ubrao ste se, vama se osladio taj romantični doručak. Da, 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 da. Pa ja mislim da... Ne znam, ja sam završio svoje, a ti? Ja sam mislim završio svoje. Ja molim kameru da ovo pogleda. Da, može. Šta piše, bre, tu? Forever, a ono prvo? Sanja. Majko. Znao sam, Adile, da si taj čovjek. Ajde, da probamo, možemo? Može. Ajde. Zato je to toliko trajalo. Ti to uz romantični doručak postavljaš i porukice. Naravno. Ej, ali ja neću moći sada žvaćim, jer sam domaćica. Pa dobro, ja ću da poslužim. Evo, došao će za mene. Nemoj sada, ništa neću da provo. Ali ja ne mogu. Vesna, Vesna, grici mi malo. Ja hoću. Oće Vesna. Hvala, ali onda kad završimo emisiju, pa ja to moram onda polako, ne mogu vas... Djoša, Djoša ćeš. Kasnije ću ja. Stavi se, ljubite, ljubite. Stavi se i na krilo. Evo, ja ću da prispusti to. Gospodine Veselina, izvolite kod Petra Kuvara, čeka vas. Da, a ti, Adile, slobodno sedi pored Vesne. Fenomenalno izgleda. Dobro, Jana. E, moram se da kažem, kažu da je doskora pravi muškarac služio vojni rok godinu dana i znao da spremi pasulj čime se ponosio. Devojke kažu, osvojit ćete svakoga momka ako ga pozovete na pasulj. Je li tačno, Adile? Pa ima istine. Ima istine? Da. Ja ne znam da kuvam pasulj, onda... Nešto doći ja... Nešto doći, dobro. A momci će se pokazati kao pravi šmekeri. Dakle, večeras će vam tajnu kog pasulja, gospodine Šljivančanin, ćete vi nama otkriti. Da vam je brvo namac. Znači, kuvamo najljepši naš srpski pasulj. Šta to znači? Pasulj sa rebrima, ono, da ima dovoljno mesa. Kome ste vi to kuvali u životu? Ja nisam kuvao sve dok nisam otišao u zatvor. I kad sam otišao, onda sam morao preživljavam. Ali sam tamo naučio. Nisam ja to znao. Ja sam u vojci stalno učio da komandujem, ali nisam učio da kuvam i tako jedno. Imao sam one... U vojci imali oni koji uče za kuvare, ostalo ja sam imao neku... Oni koji jedu? Tako, ovaj... A kome ste kuvali u Hagu taj pasulj? A gde vam je bilo ljudi pasulj? Pa moram krenemo da ga kuvam. Sami sebe kuval, ali ja sam to naučio od drugih. Nisam ni to znao dok nisam tamo došao. I ko je probao vaš pasulj? Svi koji su tamo bili sa mnom. I mi ćemo večeras u Hagu da probamo. Izvini, šta ste komentarisali, pošto nismo mogli da čujemo? Pa srpsko-haški najbolji, kako se zove, pasulj. Kako mu ime? Srpsko-haški pasulj? Ovo je pasulj Hagi magazinin. Jedno to će biti. Šta si rekao, Đoša? Šta si rekao, Vesna? Meni je bila trunka tosta na Karminu, pa mi je Đoša popravi. A, Đošo. To je malo romantika. Kako, džentlmen. Sendić je pravi romantik. Imam pitanje za vas dvoje. Zbog čega ste u životu bili okruženi pakošću i ljubomorom od strane žene i muškaraca? Krenite sad. Ko će prvi? Snežana, ajde, Adila, sad se pridruši. Eto, ja sam malo mlađi, pa ja do sada nisam nešto preterano osetio tu neku pasulj. Ma, jesi siguran da nisam? Pa nisam osetio. Možda postoji, možda vi znate nešto što ja ne znam. Svi te mrze, ovo ti kažem. Lepo pevaš, zgodan si. Ja ti kažem. Mislim, konkurencija. Nije mi to niko, eto, u lice. Kako mi Snežana pogledala? Niko mi to nije. Kako kažeš svi kad ja ga recimo... Ne, ne, mislim na to. Muški te mrze. Muški te ne vole. Ne mrze, nego te ne vole. Samo ti traže neke mane. Kao i mene žestke. Možda zato što se ja nešto ne družim sa ljudima sa estrade. I interesantno je to što je rekla gospođa Snežana, da starije kolege me izuzetno vole i cene i kad god se sretnemo, uglavnom se srećemo po avionima, aerodromima ili na svirkama nekim, stvarno imaju reči hvale. Sa mlađima nešto... I ne blejim, što se kaže. Jasno, jasno, pa da. Zato možda ne mogu da osetim to što imaju da mi kaže. Jasno, jasno. Samo ti kažem, uvek spremaš ovako romantičan doručak posle burne noći. Ja moram da se pohvalim, ne baš posle burne noći, sad su na burne noći zbog plača bebe, jeste. Da, da, da. Ali sasvim solidno kuvam, da. Da, super. Pakost i ljubomora. Pa ja onako sam imala problem sa tim, recimo, da nije mi bilo jasno zašto mene poneke koleginice ne vole i to me uglavnom ne vole one koje su dobre, koje dobro pevaju i tako dalje. I onda, Evo, ja dobro pevam pa vas volim. Hvala ti na to. Sanja, izuzetna peva, što? Nikako mi nije padalo na pamet da je u pitanju ljubomora zato što su to osobe koje takođe dobro pevaju.
I onda mi je nekolicina kolega, muškaraca, rekla, ajde, šta ti pada na pamet i tako dalje, da ne bi sad ja pričala o sebi, ispadnem još i obražena i nadmena. Ne, slobodno, ovo je takva emisija. Ali nisam ništa nešto posebna. Ali se uspeh definitivno ne prašta i kada sam to onako utvrdila to gradivo, onda mi je bilo prvo žao, malo sam to bolovala, onda sam rekla, pa izvinite, svako, postoje psiholog, psihijatri, izvolite, kuc, kuc. To ima problem, neka ide tamo gde vam postoje. Vesna i Đoša, na čemu su vam zavidjeli, Vesna? Joj, pa meni je neka pogledala. Ne, u ovoj 2013. Baš konkretno. Hoćeš konkretan odgovor? Hoću iskren. Pa na svemu. Lepo, pa ne. Kako je izleva? Neka ste reći. Zašto, Vesna? Pa, prosto, u Srbiji, ovo što Snežana kažu, su u stanju da ti oproste čak i uspeh, ali ako postoji neka mrlja, kao i dobro peva, ali, ne znam, pronašli su ti ono... Neku vi brato ti nije baš to. Kako beš ono gornje, donje? Vi brato. Aha. Nešto da, ti da. Nađu kao mrlju. Kao fini Adil, ali ne znam nađu šta. Nađu ti mrlju koju u stvari nema. Fini Adil, ali mu svekar ali mu nije. Mu te. Ali ako ti stvarno... ne, ako ti stvarno... Ali ako ti svoj uspeh napraviš onako normalno, prosto u granicama svog talenta, želje, volje, živiš normalan život, onda ti se uspeh ne prašta i onda ljudi budu ljubomorni na tvoju sreću i na uspeh i na sve. I onda prođe par godina pa to voliješ. Jeste. A ima i onoga, izvini što te prekidam, to mogu slobodno reći jer sam i ja u tom jatu. Ovi provincijalci okupirali ovaj Beograd. Šta je ovo? Stvarno, vala ste preterali. Pa dobro, pa šta? Odmah da vam kažem preterali. Ja imam odgovor. Mi smo došli da sakrijemo ono što vi ne znate, vi Beograđani čisti pravi onako. A, dobro. E, Đošo. Šta ja sad da kažem isto? Ti bi sve prepisao od Vesne. Ne, ja sam da je dugo mi je trebalo da shvatim da moja sreća nije shvatio sreća. Na čemu ti zavideli? Da, eto. Dugo mi je trebalo i još od mladosti, još kao srednjoškolac sam mislio da sve što meni kao uspeh ide ili neki posao krene za rukom, da su svi prijatelji moji uz mene, u stvari, da se svi radujemo oko... To dugo je, nisam znao. Sve. Najveći problem je što ljudi tuđu sreću gledaju kao svoju nesreću. Jasno. To ću raditi jednu temu, o tome smo pričale. E, ali moram sad da vam kažem, mislim da svi da zavide gospodinu Šljivančaninu na način kako su imali svoj pasulj. Gde vam je ona ruka u džepu, gospodine Šljivančaninu? Vi niste vidili taj kadar? I kutlača vam. E, pogledaj ovaj kadar, molim. E, on tako kuva pasulj. Vidite upuštenci. Ruka u džepu. To je iskustvo. Istotika. Ne treba tu... Sve što znate dobro da radite, onda to ide samo od sebe. Eto. Recite mi, šta vam ide u taj pasulj od svih ove? Ide pasulj iz džepa. I okrenite da vidimo... Šta ti rekao? Pa ide još to iz džepa, samo niste dozvolili da čovjek stavi u šerpu. Kutlače, trebam se... Ne smijete kutlaču, držite sa dve ruke. Držite, ako jak udarite, znate kako je to. Čekajte, aha. A recite mi, možda snimamo kako izgleda pasulj? Molim te, snimi krupno taj pasulj, a da mi kažete šta ide u njega. Gledaj, ako ide pasulj, idu suva rebra, luk, beli, crni, malo. I doda se, sad ćemo znamo još žargarepe, malo ovoga... I to u džepu što imate neki tajni sastojak. Ne, ma to šalimo se. Po propisu. Sve po propisu. Sve po propisu. Vi nastavite po propisu, samo a ja ću... još malo, pa će biti gotovo. Još malo. Odakle su stizala suva rebra u Hag? Molim? Odakle su stizala suva rebra u Hag? Ko vam je dobavljao suva rebra? Kupite sve. Ima tamo? Sve može da kupite, samo ako imate para. Sad bide pitanje, odakle vam pare? Pare šalju porodica, prijatelji. Naravno, šalimo se. Samo je u zatvoru mogu da date pare i da kupite na njihovu kantinu šta želite. Ali ako samo ne može alkohol, droga i neke tamo. A suva rebra može? Molim? Suva rebra može. Može i pečeno jagnja ko ćete. Stvarno? Pa da li ono koje je jelo samo slamu? Ja sam zezo, nije masno. E, to je zatvor, novina. E, Petre, Gajiću, ti bre u Hag ideš da kuvaš čoveče, postaneš slava. Neke prekrše da napravim te Hag. Uzim neki dinar. Možete na ovo sledeće pitanje da budete iskreni? A to je, šta umete da... A što do sad nismo bili? Ne.
Sad je... Ne, ali sad ne znam da ste na sledeće. Ja seđem, grozni rovi. Pa nje jeste, ali... Što si rekao, Adile? Što si rekao da sam dobra riba, što rekao? Drugačijim dijalektom sam rekao, osjećam dozu ironije u tvom glasu. Ironije u mom glasu, dobro. Šta umete da slažete o sebi kada razgovarate sa šefom? Dobro, vi šefa nemate. Sa partnerom svojevremeno, da biste ispali pametniji i lepši i zgodni. Šta umete da prećutite? Umela sam, ali ne, pa ne slažu mi se tu dve stvari. Koje? Nikad nisam nešto sakrila trenutno ili slagala iz tog razloga. Dobro. Nego sam gledala, ja sam znala da kažem, moj muž je jako vodio računa o novcu i onda kad ja nešto kupim, valjda se mnogo družio s Đošom, ne znam u čemu se tu radi. Možda, ali kad ja nešto kupim, ako je to skupo, a pritom sam to njemu kupila, ja ni pošto ne sam da kažem koliko sam to platila. Jer on to nikad neće obući. Ja znam te fore. Onda čujete u nekoj kesici tamo, spinete račune. Ne, nego ja kažem, rekao, znaš šta, ovo je jako skupo, ali je bila neka rasprodaja. I on kaže, pa koliko koštuje? Ja kažem, pa kaže, mnogo je, ali je lepo. Mnogo je, mislim, ali ono tri puta više nego što sam da. Znači, mudra žena da kaže, Jasno. Šta si umao da prećutkuješ? Pa ne, imam sličnu situaciju samo sa ocem mojim. On isto ne voli previše para da daje na tu neku, ne znam kako, originalnu garderobu, ali voli da je kvalitetna. Dobro. Voli da je, ne znam, ako su cipele, da su kožne unutra, spolja, džon i tako to, ali ne voli da daje sad neke cifre od 300-400 eura za cipele. I onda ja tako nešto kad mu kupim, da li to... Pa ima ljudi koji prosto vole da kupe nešto što je markirano, ali što je kvalitetno. I onda ja kad njemu kupim nešto, eto, dalo od garderobe ili nebitno, i onda obično prećutim cenu i kažem, ma, povoljno nešto na sniženju i tako to, jer on ne bi zaista nosio, nego stavi, onda čuva, kao ovo ću da obučem. A Ani? A Ani kad kupim nešto, naravno, tu je i cena. Ne da kupiš, nego da... A to je fora njega! I onda pokažemo ako prvo, evi što sam ti kupio cipele. Gledaj! Šta umeš da prećutkuješ? Smeš da kažeš? Pa ne znam šta da smijem, ne smijem, šta da prećutim. Ne znam. Dobro, prevaru, to je okej, ali ništa ono... Šalim se. Pa ne, nego ona na to ide. Ja znam da šta... Ja! Ja poštena žena, bre, kakav prevara. Ženi zaista... Sram ti bilo, Adile. Gotovo kad neko ne zna laže, onda ne termini ni da laže. A ko je taj ko ne zna da laže? Izvini, molim te da malo... Evo ja nemam pojma. Zaista ja nikada za neke tako grupne stvari postoje one neke bele laže, što kaže, one neke sitnice, gluposti, ali nešto... Ne znam da laže, zna, svako zna da laže. Ali pročita se, pogotovo, eto, vi i ja, neko ko je u dodiru s ljudima svakodnevno. Kako ja da ne pročitam da ste vi mene slagali za neku stvar koja... Nema šanse, ako ja želim da te slažem, ti si ugasio. Nema šanse da prođem. Ja nisam znao ste i tako žele. Ništa loše, to je vid sposobnosti, izvini. Jasno. Imam ja jedno pitanje koje nema veze sad sa tim dubokim i velikim lažima. Ali u svakom slučaju, da zaključim, ne veruju nikad ženi koja laže. Nikad. Jasno mi je potpuno. Adile, i Đošo, slušaj, Vesna, ti ću sandviču. On je uvek takav kod mene. Kaži, Adile, nije do sandviču, nego do voditelja. Sanja, samo da ste kako beše pitanje. Da slažem da bi bio pametniji. Da. Ali Đošo, imam ja za te partner. Ja slažem i da izgledam gluplje. Što gluplje, to bolje, da te sažali na kraju. Ali Đošo, šta misliš na temu lažnog predstavljanja? U smislu, devojka vidiš je preko dana ovako kao ja sva veštačka. Veštačke trepavice, kosu sam juče kupila za emisiju, znači sve sam obavila i ti tek ujutru shvatiš da to nisam ja. Umesto dobro jutro, bude desi prijatelj. Pa sad prijatelju, pa ga prečera. Desi prijatelj, kad završiš baci mi ovaj. Jel imaš neki komentar? Ne znam. Jel to lažno predstavljanje ili to znači biti žena onako kako se ženi sviđa? Ništa mi nije jasno, Sanja, šta neću da bebe mi. Đošo, nisi moderan. Znaš ko to nije video? Nisam me, nisam i meteorosek. Uveče, nego je tek ujutro morao da dobiti. Pa na primjer. Bio mrtav pijan. Oće više da... A to se ne... Oće, prevedimo. Pošto imam tu iskustva devojaka i mladića sa Facebooka. Pita žene, kad to tako sve trepavice, pa tarape koje stežu povako. A ujutru kad sve skine? I ujutru ti sve skinule tokom noći. Da, jesne. I se probudiš. Jasno. I nema ništa. Nema ništa ono što se sviđa. Je li to lažno predstavljanje ili znači biti žena? Pa da bi došla do mene. Potrudila se. Bravo, Đošo.
Tačno. I ti nju opravdavaš. Kakav rastu. Opravdavam. Opravdavaš. Opravdaš. Pa šutneš jutro, imaš napolje, ne? I sjećat ću ovo, Đošo. Zašto te to pitam? Sad ćeš da čuješ. Mladići i devojke su vodili ovu raspravu i diskusiju na Facebook stranici magazina In. I pitanje su bila... Što sam srećen što staje kompjuter, ništa ne znam da radim to. Ti si iz onih vremena. Ali sad ću da ti kažem o čemu je reč. Vodile se diskusije na temu da li muškarci padaju na lažno predstavljanje ili ne i šta o tome misle. Da, ja ću da ti kažem. Evo su tu mladići i devojke sa nama. Jedan veliki aplauz, izvolite. Ovo je devojka koja je zakuvala celu priču i molim te, hoćeš da mi se predstavi da kažeš svoj stav. Pa da imamo šta kažu Đoša, Adil, Vesna i Snežana, a i Šljivančani. Ja se zovem Lidija Milosavljević. Dobro. I ja ne podržam lažno predstavljanje. Mislim da devojke treba da predstavljaju svoju prirodnu lepotu. Ja ne podržavam ništa veštačko, nikakve umetke za podizanje guze, ništa toga slično. Veštačke trepavice. Veštačke trepavice. Kosu. Što se tiče njih, šta se s njima dešava ujutru? Kada se vaš dragi probudi pored vas, zatiče neku potpuno drugu osobu koja je potpuno neprepoznatljiva. E, ali čekaj sad, ti pripadaš tom karakteru žena, ali ja sam sad iskoristila jednu od fotografije koju je postavila jedna devojka na Facebook stranicu i sada bih volala da nam pustite da vidimo. Znači, devojka je slikala sebe kako izgleda ujutru i kako izgleda kada je doteraju. Znači, ova leva je kako izgleda ujutru, a ova desna kako izgleda kada je doteraju. Lepše izgleda ujutru. Znam čovjeka. Adiva, znaš ja? Da budem sigurno. Znam čoveka. Ne, ne, znam čoveka. Ej, bre, Adile. Izvolite, momci. Da ne bude, posle nismo rekli to kao. A? Da ne bude kao posle nismo ništa rekli. Znao si, pa evo me. Pa da. Mislim da znaju, da prepoznaju. Muškarci, imate neki komentar? Da li je to lažno predstavljanje ili nije? Ko ima? Aha, ti si taj. Kako se slažeš? Ja se zovem Lazar Stamenić i ja ću predstavljati. Ja se u potpunosti slažem s time. Mada to vam je kao kada biste dobili neku ogromnu kutiju za rođendan i onda kada otvorite, unutra u stvari imate par čarapa. Umesto poklona koje očekujete. Umesto poklona, dobro. E sad, što se mene tiče lično moj stav, naprimer, ja kad bi bio, ja ne bi uopšte bio s takvom devojkom, naprimer. Ja samo preferiram neko mlade devojke koje su prirodne. Kao o devojka koja je... Možda bude i devojka manja lepa, ali bitno je da je prirodna. Ne ono nešto na šta liči. Naprimjer, kao ja iz Snežana, veštačke trepavice, kosa nije naša, ništa nije naša. Dobro, kosa je moja. Sve je moje, čak i trepavice. Ja ih kupila. Dobro. I bio je drugi muškarac, isto koji je bio protiv dolje. Nisu tuđe. Ne, kosa je moja, juče sam ih kupila. Ja sam Srđan Blagojević. Ti si bio protiv njegova. Ja se ne slažem s tim. Ja volim te koje sređene, dotrane, napucane, da kažem. Ti voliš napucane? Ti ko Adil? Ti Adule voliš napucane? Zašto, Sanja? Ja vas zaista izuzetno poštujem i cenim. Da se nominirate celu emisiju. Ne, ne, ne. One su pune samopouzdanja. Devojke koje su pune samopouzdanja su bolje u krevetu. Ovo, ful! Ovo je bilo... Dobro. Bar ja tako mislim. Može, ajde. Da li ti se možda... Da li možda misliš da takva jedna osoba koja je sposobna da te nazovi obmane svojim izgledom, pojavom, koju je, kako kažeš, napucala, da te možda ne foliraju u krevetu, jer je to vrlo moguće i to bi, nažalost, muškarci ne možete. Osetio bi vada. Ne može da folira u krevetu. Bar ja tako mislim. Kad si ti u pitanju. Imam i ja samopouzdanje. Imam i ja samopouzdanje. Imaš i ti samopouzdanje. Dobra, jel imaš neki komentar? Kaži. Ja bih samo rekla da ja... Moje mišljenje je da devojka treba da ceni sebe onako kakva jeste i svoju prirodnu lepotu, jer će samim tim muškarci više ceniti. Znači, ti nikad ne bi mogla da se zabavljaš sa njim? Ne. Ne. To znači prirodna lepota. Da nema veštačkih dodataka. Da. Da nema veštačke grudi, veštačku guzu, veštačku kosu. Imala neki udes, ima veštačke kuku. A lepa devojka. To je opravda, to su medicinski radi. Adile pretrava sa sam. Adile ne računa. Pa ne, on misli na estetiku bez potrebe. Jel mogu sad nešto ozbiljno da kažem? Pa veštački, ako ima nego kože u kosu, poče da ispravi. To je veštački. E, znači ti si onda zagovornik njegove teze. Ne, nisam ja zagovornik te teze. Ali sve može sa nekim ukusom da bude, barem ja. Ja bih htjela nešto sad, ali ozbiljno da kažem. Ja sam žena koja ima 54 godine. Od kad sam počela da pevam i da se šminkam, nosim veštačke trepavice. U životu na meni je veštačko samo trepavice i nokti.
Ja sam svirala klavir, grizla nokte i sad ja to da bi ruka bila malo lepša radim, jeli. Ali apsolutno nemam ništa protiv svega što se radi sa merom. A ne, oni umetci ko se kupaju kod kineza da vam guza bude oblija. Ona na to misli, ti na te gluposti misliš. Ne, uši ako si klempave pa da smanjiš to. Klempave, klempave. To je u redu. Nemam ništa protiv da neko ode i operiše grudi. Jel nema ništa ili ima pa prevelike? Ili i zadnicu da podignete, ali... Mislila sam da se govori o hirurgiji. Sanja, mene jedno brine. Čuo sam da možda ispolira u krevetu ženska, možda ispolira ljubav i svašta možda ispolira. Njega ne može, brate. Ne, ne, njega ne. Mene može. Samo naučite mene kako ja da ispoliram da mi je dobro. Da zmeni se brojeva. Da zmeni se brojeva. Kako mi možemo ispolirati? Daj mu mikrofon. Eto, kako Đoša da ispolira da bude njemu dobro? A, to je što. Popiješ libido i uzimaš. Naučit ću te, nije problem. Nije dobro. Jasno vam je, znači ti nemaš ništa protiv, ti imaš puno vam hvala. Sad kod kuće, oni koji gledaju ovu emisiju, nek nastave dalje da razmišljaju o tome šta žele, a šta ne žele, kada je reč o novoj 2014. A ja ću sada u ovo ime vama nešto da poklonim, kako biste bile još lepše u 2014. Gospodin Šljivanče, vi privodite kraj u pasolju. Skoro gotovo, jel da? Evo, još koji minut pa ćemo, možete polako već da sipate to. Sipamo te njene, pada 7 minuta. Evo ovako. Pošto žena ima najlepši osmeh kada ima novu frizuru i novu boju kose, kažu da žena ima najlepši osmeh kada uđe u farmerke 2 broja manje posle nekoliko meseci istrpljujuće dijete. Ili ima lepši osmeh posle cele noći uživanja sa mužem sa kojim je 15 godina u braku. Šta vi mislite? Vesna, kim? Da bi žena uživala cele noći onako u svoj lepezi erotičnosti posle 15 godina braka sa istim čovekom, mora da nosi farmerke koje je nosila na početku, znači dan posle venčanja. Tako da je to sve tu uvezano. Znači ti misliš na farmerke? Ma najlepši osmeh je posle noći ljubavi. I što duže traje. I onda se ujutro probudite. Ali i farmerke to igraju u ruku. Znači kad se posle bude noći, probudite i onda uđete u nove farmerke. Da. A, Sneška, vi ste ozbiljni. Ne znam, ja imam tu i pod C. Evo, ja zaista nisam video Ani lepši osmeh nego kad smo dobili dete i kad se on nama nasmeje. A to je sad drugo pitanje. Pa da, to je najlepši osmeh. Sad u odnosu na ove dve. Koliko beba beše imaš? Šta si mi rekao? Mesec i po dana? Pa da. Kako se zove? Adrian. Adrian, i lepo si mu ime dao. Pa napravili smo ga u Španiji, pa smo mu dali špansko ime. Pa super je por. A reci mi, kakav si tata? Menjaš pelene, ustaješ noću, sve obavljaš. Da, naučio sam ih prvi dan, zaista. I sami ga i kupamo i ja ga preslačim. Pa što je tu teško? Ništa, zaista. Da, da. Dobro. Vesna i ja smo se dogovorili, Sneška, vi se slušate, da ćemo samo ženama da otkrijemo jednu tajnu. Ti si još mlada, ali ove žene koje su u zrelim godinama ima jedan novi tretman ovogodišnji koji ja nisam mogla da odolim, da ne kažem samo brzo. Kako se zove tretman kod Nevenke koji si zakazala? Mezoniti. Ste probali? To je najnoviji tretman da se podmladite par godina. Ali nije botoks. Nije botoks. Moja je Sanjina omiljena šala. Ja samo da se vratim na moje godine, ne mora da se podmlađujem. Vodit ćemo te kod Nevenke, hoćeš? Šta je sad, Đoš? On bi da se vrati u svoje godine. On bi samo da se vrati u svoje godine, da se ne podlađuje. To je već teže. Pa jer bi njemu rekao dao 65. Realno. To stvarno. Čovjek ima... Katastrofa. Čovjek u 7. deceniju ušao. 8, tako nešto. Tako, tu blizu. Staže. Moramo samo da... Vidi ovo, vi ste gledali. Mi o lepoti, a vi o stažu i o godinama. Ti si prva počela. Ti si kriva. Ne, ti si mlađi od mene. Mlađi od tebe. Ma ja imam 45. Koliko ti imaš? I ja isto. Lažeš, mi smo generacija. Vesna, izvini. Vesna, kako imaš 45? Valjda imaš 46. Nemam. Kraj decembra. Ja 12. januara. Pa to ti je. Čekaj još malo. Ja i ti smo blizu. Ja 12. januara. Pa to biste inače blizu. Gotovo, pa da si gotovo. To je to. Jelena, ćao. A čekaj, 1000 evra su prizi. Pa rekao sam ćao.
Dakle, mezoniti kod doktorke Nevenke, slušaj, molite. Ajde da kažem, mezonika se vidimo na kafi, a to često radimo. Da, kažem, molite. Skoro svako jutro u jednoj lokalnoj pekari pijemo kafu. Jeste. Omiljena za animacije, naravno, mi tračarimo, sve to radimo, osim što pričamo o deci, tako dalje. I o Adilu, i o Adilu. I o Adilu pričamo. I onda nam je omiljeno da imitiramo koleginice koje se izbotoksira. I onda kao, oko, to nam je omiljeno. Ja sam bolja od sad. Slušaj sad ovo, da naučiš da prepoznaš koja ima mezoniti, koja ima botoks. Ne, ljutit će mi se. Ne, bilo koga. Ne, ove što imaju od botoksa. Bila ti gošća. Jel botoks? Botoks ovako, sve ti ukoči, ne možeš da budeš novinarka. Jasno, jasno, jasno. I zato mezoniti. To je ovako Nevenka Dokmanović izbocka i ti se smeša, a onako deluje svežije. Za 15 minuta. Kad ja dođem u sljedeći put u magazinu In, Joshua. Ne treba ništa da me ne vidi rao. Ne vidi rao! Dedićeva, ne preteruj, Dedićeva, odlično. Mezoniti. Mezoniti. Ne, ne, nešto drugo sam htjela kažem. Ja odlazim kod mog velikog prijatelja Smiljanića u Avicenu, ali to je nešto isto, nisu te igle, nego isto tako, ali malo pecka. A to je fazona. Isto kao sveže izgledaš. Ja sam snimila čak ovo kako izgleda. Mogli ste sada vidjeti kako izgleda ovaj mezoniti. Možda vam se da ide. Ali očekajte da vam kažem. Sada je pravi trenutak, Đošo, da otkriješ Vesina kulinarska umeća. Ali pre toga da probamo jedan pasulj iz Haga, stigo ekskluzivno. Gospodin Šljivančanin, je gotov taj pasulj? Gotovo, hvala vam, poslužim nevažu. Izvolite. Znači, treba da se ide kod mezozoita, ne u kafanu. Prvo za moju sestu. Ne, za Đošu, za Đošu. Ja ću da probam, Đošu. Imaš još i kod daš Đošu? I za Adila, za Đošu i za Adila. Dobro. Vesna, možeš slobodno da pređeš kod Petra, da će da sedne kod Petra. Onda idem. Evo. E, vama ću da poklonim. Daj mi lijevo, ja sam je već uzela, ne moraš. Ja sam neko ko voli da čitam. Jeste. I ajde, probajte mi, kažete kako je. Ekstra je, probao sam. Si probao već? Jesam, bre, super. Probaj, molim te, haški pasulj, moraš. Pa ispade ti čovječ. Ne, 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 sve je pod kontrolom. Tako treba da bi kao... Ajde. A ne može on to doživjeti. Probaj pa da vidim šta će Vesna da nam kuva. Ne može ovdje bijan tada da se doživi kao ono tamo kad... Ima istine. Ajde. Ima istine. Ali lep je. Ali ovo zaista mora se probati. A misli u njega kao ćeš li doveti, dobro. Super. Pa pasulje može mnogo se pogrešiti. Ima ovdje hitna pomoć. Svaka čast. Generalno svaka čast. Čestitam i ja. Vesna, šta praviš? Ja prvo ti kažem. Ajde. Ja sam svakog frajera. Dobro. Kad sam ostala u duže vezi koja me volao do neba snuvala na kuhinju. Dobro. Uvek je bio neki tanjir pun nečega. Dobro. Da. I to je moj recept. Znači, doručak za jutro posle, a, Petre? To radite? Jutro posle, da. Jutro posle, romantični doručak. Spremite se vi. Ja obično napravim večeru, pa onda je jutro posle doručak. Nikad obrnuto. A, dobro. Zbog čega ste vi heroj vašoj deci, gospodine Šljivančanin? Jeste razmišljali na tu temu? Prvo, heroj sam što sam im tata. Aha, dobro. To je najvažnije. Ovo za žene, zato što ne vole da rade kao što su njihove majke i naše bile prave majke. A, više vole da uživaju. Više da uživaju, ovo je još kako je više da pričaju. Pa ko ne vole da uživaju? A zato što sam se uvijek učio ih da budu dobri, da poštuju, da vole i... Eto, kroz moje knjige one možda nisu i moja deca nisu znala šta sam ja sve u životu prolazio i proživljavao. I onda ako su pročitali, onda još više cijene i kažu, pa eto, ja moju knjigu prvu, Sine budi čovjek, možda ne bih ni objavio da moj sin koji je tada, on je košarkaš, profesionalac, i kad je on pročitao tu knjigu, on je rekao, tata, nisim više tata ko ovu knjigu nabijao, već kad je pročitao rukopise knjige. Jasno, jasno. Kaže, govoriš iskreno sve kako je bili, kako su bili, koji hrabri ljudi. Druga, znači, prva mi je knjiga na moj dnevnik iz zatvora, Branio sam istinu, druga je Sine budi čovjek i treća knjiga je Med i žuč. To je ova najnovija? Najnovija koja je izašla ove godine i baš mi je drago što sam potrefio da dam takav naziv kad slavimo i 200 godina našeg najvećeg i slavnog pjesnika Petra Petrovića Njegoša i eto, potrefilo se i taj moj zakon. Bravo, svaka vam čast. Svaka vam čast. E sad mi recite, ćerke pa i sinovi kažu da najviše vole da komentarišu izgled svog tate i svoje mame. I recimo, kada vas gledaju na televiziji ili kada vas gledaju na sceni, a onda između ostalog znaju naravno kakvi ste privatno, šta prvo komentarišu i gde vas šalju? Vaše unuke sada su aktuelne.
Sneška? Ne, ja bih o svojoj deci na tu temu. Aha, šta kažu? Ali mogu da govorim samo u ime svoje profesije i branše. Naša deca, prvo, u većini slučajeva, dok su mali, oni uči, jedno moje mama, jedno moj tata i tako, i raduju se, ja, ja, a kakve su ti trepavice i koje, tako. Onda idu u školu i onda kažu, to je moja mama, ona peva, onda kažu, e, nemoj da dolaziš tamo da te ne vide. I ja nemoj da spomenu u školu. Da, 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 da. Onda je to problem u pubertetu, znaš, ono, onda želje da budu svoji, neće da budu čerke i sinovi sanjini, nego hoće da budu svoji, ima i prezvi i tako dalje, da budu prerano veliki i odrasli svoji. I onda se prosto stide, pa onda, boga mi, znam slučaje koji su psihički malo skrenuli na tu temu. Da, to je već teška priča, ali dobro. Ali to je u našoj profesiji to tako. Adile, ti nemaš tih problema. Jel pevaš nešto sinu? Još uvijek je mali, ali zaista zvižduće mu i on toliko dobro reaguje na muziku. Naučio da zvižde, ja? Ne, nije još uvijek. Jel ima neka tvoja pesma? Tek je naučio tablicu množenja, mali. Hvala. Od mesi i po dana ima. Da, ali onako ja mu zviždim. Malo noćnu muziku, onako Mozarta, i ono počne da se smeje i to mi je hit. Super. Gospodine Šljivančanin, kada se unuka gleda sad u magazinu In, šta vam kaže? Deda? Ona uvek se divi i posebno se divi što je bilo u vašoj emisiji i onda i u školi i svugde svoje dece. Ali zanimljivo je, ja imam i unuka Mihajla koji ima godinu dana i sad možda je nije lijep, ali da se pohvalim. Kad sam završio školu nacionalne odbrane, dobio sam sablju koju ja ljubim, sliku. I unuk, iako je mali on, kad mnogo ima u stanu igrački i svega, čim on vidi, samo trči tamo gde se ta slika nalazi, to je prvo, skače deti u zagrlja i hoće da ga nosim pravo i upire prstićem i viče. Hoće sablju čovjek. Ne, gleda sliku, to sigurno se sviđalo, ja ne znam šta hoće, ali onda se supruga ljuti, kada razbisli smo jednom, on hoće to da skopa, da skida se za zida, kada polomit ćete, vidi, ode to sve živo. Ali nema svaki dan po 3-4 puta, samo trči toj slici. Ali isto je zanimljivo. Neka je tu i majka, i otac, i tetka, i baba, sve ako se pojavi, i deda, on sve ostavlja i trči pravo dedi. I deda je glavni, jel, tako su svi sinovi, odmah da vam kažem. Deda osjećaju deda. Đošo, kad te gledam i čerke, šta kažem? Čerkice su, pa bilo je tu raznih faza. Kad sam mega popularan bio, one su toliko bile male da im ništa nije ni bilo jasno. A sada? Sada već je malo drugčija situacija. Sad je... Skoro ne znam šta sam snimao onu jeftinu seriju Smešno ćoše kod Đoše i ja pitam ovu mlađu, ona neće da prizna da nije gledala i kao, jel su, a gleda, dobre. A Natalija, pošto moja starija ćerka kaže sve šta misli, jer ti više ne znaš šta ćeš da snimiš. Jao, kakve su. Surova su deca, nemože. Ali tek kad dobiju svoju decu, onda nekako se uspostave i ti neki kontakti. A mi, naravno, tada uživamo u unuci. Baš sam htjela da te pitam šta radiš dok idem po poklončiće. Šta spremiš? Ja pravim sandviče, ali moram da ti kažem, pošto sam ja sad majka devojčica u pubertetu, da mi je najgora faza. I neko veče, pošto sam ja bila oštra i da se radi domaće, Lenka mene zove pred spavanje i kaže, mogu nešto da te pitam? Ja kažem, pitaj, kako je to biti star? Vesna, izvini, nisi nam rekla šta spremate. Ja ostaje ti Petar u poslu, molim te da vidimo krupno šta se tu sprema. Pošto kad počinje ljubav, kreće od večere. I za večeru istrošiš one glavne namjernice, u frižideru ostane sitnice. Jasno, šta spremaš? I ujutru onda ono što ima u frižideru. Znači malo mladog sira ili pavlaka uvek ima, malo paprike, malo tikvica. Okreni samo da vidimo malo krupno kako to. Evo, četvorka. Kamera. Žuta paprika, crvena, to što imate, malo tikvice. Šta smo još stavili, Petre? Kupus, mladi sir ili pavlaku i to ovako zbučkate. I to je romantični doručak zbučkate. Čekaj, to je još gotovo. A nije gotovo? Aha, izvini. To je Đoša rekao, Molim te, reci joj. Molim vas, polavim. Nije tako bilo onog jutra, Dedićeva. A one večeri! Šta pomislite kada pogledate svoj odraz u ogledalo ujutru kad se probudite? Ne, daj ti ga Bože. Ne, daj ti ga Bože, to pomisliš. Stvarno, Đoša. Nisam zadovoljan sa ovom. Nisi zadovoljan? Zašto, Đošo? Ne, mislim da ne bi trebalo da... Pa evo, mislim, ja se i ne gledam ogledalo, brijam se na pamet. Otprilike, šišaju me berberi. Sve u hodu. Berbernica mi je blisu, tako da više volim da idem kod frizera. Frizera. Berberina. Ovdje se zove mučka. Kod berberina. Dobro. I volim da trošim vreme. Najbolje provodim vreme u berberinu. Dobro. Gospodine Šljivančanin, nova godina je uskoro.
Izlazite na večeru, na primer da niste oženjeni, sa najlepšom ženom koju ste zamišljali u životu. Treba vi savršeno da izgledate. Šta radite? Kao i svaki dan, uvek. Mislim, najbolje kad je čovjek prirodan i to što ima, ali ne more se jedan dan napraviti svoja ljepota i njegovati samo tijelo za jedan dan. Treba cijele godine njegovati, baviti se sportom, družiti se sa... Jel se bavite sportom i sad? Bavim. Šta radite? Plivam, trčim, skačem, nosim unuka za vrat da me jaha kao konja. Sve radite, radite. Sve, pa da. Da, bravo. To su ti vojnici, izvinimo. I dajte, kad nosite unuka i još to pojahamo jedan određeni krug, onda najbolje se oznajite i sve bude suda. I sve bude suda, ti ima da se svi tako fit. Ali on traži da ja trčim da ono skakuće. Kako možete? Pa da, da trčim da oskakuje, on viče, ih, džiha, džiha. Moj tata je 31. godište. Do pre 3 godine. Dobro. 31. godište vojnik bio. Do pre 3 godine je, kad ustane ujutru, 20 sklekova pa pere zube. A, svaka čast. I evo, danas je aktivan. Ne, ja 30 sklekova pa pere zube. Ko citrao sve radi svoje 83 godine. 80? Pa koliko možda ima? Pa preko 80, jasno. Pa 31. godište. A, ja 10 sklekova. Svaka čast. Adile. Adile. Isto pitanje za novu godinu, nema Ane. Mogu ja ovo drugo pitanje? Koje hoćeš? O sklekovima. O sklekovima. Ne, Adila, želim ovo. Okej. Okay. Ajde, isto. Dobre. Nova godina, izlaziš na večeru s najlepšom ženom, treba savršeno da izgledaš. Šta radiš? Jako sam tužan zašto nisam pogodio novu godinu, nisam zaradio taj dan pare. I nije ti ni do čega. Nije mi do života. Jadam joj ste. Jadam joj ste. Ne izlazimo nigde. Tačno. Jao, što ste. Oboje, isto stvar radite. Ja nekako mi je neprirodna ta situacija. I nemoš se snađeš ovdje. Mora da radim. Najčešći povodi zbog kojih se parovi svađaju u vreme praznika i nikako kažu da se opameti, da postanu i bolji i pametniji, je sledeće. U kojima se vi pronalazite? Vesna, slušaš me. Slušam. Nedostatak novca. Ko se pronalazi u tome? Niko ima novcu uvek. Ja, dobro, dobro. Niko, svi ćute, neki bogati. A? Ne, nego se zadovoljava sa malo. Daleko toga se žalimo sad, nismo milioneri. A, dobro, Vesna, se žališ, ne žališ se, Vesna. Kažem, 30.000 prodati knjiga plus plaćen PDV. Nema razloga, molim. Znači, poreznici je ti dođi. Ja sam uvek imala grdje. Džaba ti je što se mučiš i zarađuješ kad to tako tek potrošiš. Jel da? Dobro. Ne, imaju sad kretne kartice i supruga samo kaže, baš da imam karticu i onda može. I nemam pare. Ma nema novaca. Ja sam karticu imao nedelju dana. Slušajte dalje, svađate se. E, majke mi, žena mi kaže, kartica kod tebe. Daj da vidim nešto. Ja dadao karticu. Ovo nije za budale. Ja! Uzela ti majke mi. Poseta njenoj ili njegovoj mami. Se svađate oko toga? Poseta njenoj ili njegovoj mami. Ja to volim. Ti voliš? Nije. Kod nas obično dođu. Kod vas dođu? Vi ste to prevazišli. Da se svađamo. Da se svađate oko toga. Ja s mojom ženom ovo se svađamo oko dobro jutro. Šta ovo? Ja biram kad se znađu. Ja si pričao sad, baš ovo je misli što ti rekao. Ajde, kaži. Ja sam razdvojen od žene, tako s vremena na vreme dođem, pa odem. I tamo kad treba da se posvađamo, ja odem za Beograd. Da se najaviš. Tako da lepo živimo mi mnogo. Ja 18 godina da živim u jednom finom braku. Dobro. Da se najaviš pre nego što ideš. Najavi se, ona mora se najavi, bubanj potok već je kasno. Dobro, se svađate oko odlaska u nabavku? Ko ide sad u ovo pretpraznično vreme da kupuje i šta kupuje? Vesna, svađaš se ko će u nabavku? Jao, ne, mi to radimo zajedno i to je jedan od lepših delova nedelje popodne. I ti voliš? Da, da, da. I ja volim. I vi volite, dobro. A se svađate oko toga, oko pranja veša, peglanja, mašine za sudove i tako, tih banalnih stvari? Bože, što... Ne, ja to radim. Ti sve to radiš? Dovori se, ja to radim. Pa sad tu samo pristaneš dugme i gotovo. I gotovo, nema svađanja. Ali posle je novi problem nastao. Treba vaditi one sudove i slagati tamo. Da, dobro. I ključno pitanje, i onda ćemo da probamo Vesni romantični doručak. Ko je po vama u 2013. godini bio najlepši? Ko najsrećniji? Ko najpametniji? A ko je ispod najveća budala u Srbiji? A ovo na globalnom srpskom nivou. Jel vam treba vreme? Da probate kolačiće za to vreme. Mene politika ne zanima, zaista. Ko kaže politika? Evo, ja ću onda ovako. Ne bi ja o tome zaista. To je rekao politika.
Ja gde se krećem u takvom društvu, ide ti po tim gradima Srbije, svi su ljudi dobri, veseli, lepo primaju mene, šalimo se, ali za mene je najlepše, najviše volim da gledam sportiste naše. Dobro. I najlepša dama, išao sam dva puta da gledam trening, pošto moja unuka tamo trenira, je Ana Ivanović, jedna izuzetno obrazovana, lepa, kulturna, šarmantna, sve najbolje mogu da kažem. Ali ja imam, mislim da mi najljepša unuka, najdraža, zato ove godine uvek je dobro u školi, lepa je, bavi se sport, pa sigurno sve sluša. Naravno, jedan veliki aplauz za nju i pozdrav. Onda unuk Mihajlo je napunio godinu dana, prohodo, zna da mi pokaže gdje su dedne slike, znaš, to nije lijepo. Jeste, ali imate odgovor na ovo treće? Ovo najintrigantnije. Najveća? Pa ne, ja ne gledam to. Ja imam. Najveća buda, B, U, D u Srbiji. Ja imam. Koja, Đoš? Aj ti kaži, pa će i Vesna, ona voli te teme. Bivši selektor Srbije. Bivši selektor, koji ti taj? Pa, taj koji bi pasin više. A, on je to za tebe. Da. Dobro. Vesna, molim te, pozovi one koji vole to što radiš, gde da budu 28. decembra? E, 20. U subotu, 28. decembra, od 10 do 20 časova, prva srpska virtualna promocija romana, Roman Pola duše u Tržnom centru Ušće i knjiga. Pravimo nešto što do sad Beograd nije video. Poklonjena vama, Snežana. Recimo, moći ćete da se ljubite sa Brad Pittom. Pravim. O, divno. Šta, osjećamo se pozvani? Osjećate se pozvani, naravno. Vesna, spremaš li to ću da pustim Adilovu pesmu i da kažem doviđenje? Eto ja da biram, koju? Šta, Snežka? Koga da najavite? Da se pohvalim i ja. Moja je unuka osvojila zlatnu medalju na takmičenju ritmičke gimnastike. A Miloš u plivanju. A vi gde ste za novu godinu? Ja sam u kafani Fancy. A u Fancy kafani? Na Ušću, izvolite. Mogu ja da spomenem novu godinu? Nova pesma i novu godinu, sve. Rekao si da nema što uzgu. Kako beš onaj spot? Da, rekao si da nema što uzgu. Da. Za novu godinu sam u Beogradu, preko puta Beograđanke u Kluzu. Zaista veliko dešavanje, očekuje se 4000 ljudi. Da, neću biti samo ja, bit će i razni DJ-evi, i domaći, i strani. A ovo je za sam kraj. Šta da ti kažem? Tako da krenem da te jedem. 31. uveče. Vidimo se u Budvi. I na trgu. Na trgu nego. I onda ujutro ja ti pravim ovakav doručak. Odlično. A 1. uveče ako imaš para da mi platiš u Petrovcu, da slušam Adila. Nije nam prvi put dušo, kažem. Radio si vrhunski posao, svaka ti čast. Jedi Đošo. Jeste, probaj Đošo. Puno vam hvala, bili ste divni kao i uvek. Ja vas pozdravim u ime prijatelja emisije, to je Imunitea, stimulator efikasnijeg imunosistema, Alta Moda boje za kosu i Fitosept kompanije Aktavis koja brine o vašem grlu. Poslužite se i vidimo se naredne subote u isto vreme. Prijatelja.